Gmijene, upravo, upravo mi je stigao paket koji čekam već duže vreme i hoću, stela sam, znači, da vam pokažem i naravno gospodin mali Chase, razumeš, mora da ima svoj slučaj a la šargarepa iz guzica, razumeš, znači upravo sam morala da mu vadim trake, to se njemu jako često dešava, u stvari nije sad već duže vreme, nije se desio takav incident, ali gospodin je odlučio, znači, da me obraduje sad tamo kad sam sela da mu ovo pokažem, tako da sam sad izribočila ruke, više nemam kožu na rukama. Uglavnom, hvala Bogu što sam ovo imala, zato što se pri ruci, zato što se on toliko, on se uplaši, on se sav usplahiri i naravno onda krene to sam, ručno da vadi sebi, onda se sav umusa, haos, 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 haos. Uglavnom, na vreme sam stigla da reagujem. I evo sad će da se igraju, razumeš? Uglavnom, hoću da vam pokažem šta je stiglo, konačno, Ultra Giga Mega sam happy. I tako da. Sve je stiglo u ovoj kutiji. E sad ja pretpostavljam, pošto je to kao ova ta cremated kolekcija, zato nije stiglo sa onim zvezdicama i to. Znači sve je bela ovako kutija. U stvari to je kao neka siva, na sivo je, da je nebitno. Uglavnom, stiglo, ja sam naravno već otvorila da vidim samo jer sve, jer su sve senke čitave i to, jednostavno ne mogu da izdržim. Stiglo je u ovom njegovom papiru i imaš ovo da odlepiš, razumeš, sve je bilo u ovo umotano, znači ovako, unutra. Samo malo, molim za mir, red i disciplinu, bole ih dupe baš. Ove, imaš ovaj kao njegov pečat i onda je sve bilo ovde, ima tona papira, baš je onako tvrdo, sve fino, sigurno, kao i uvek. Uglavnom, ovo je kutija, ovako, alo bre, ovako izgleda kutija, znači ovo ovde je ovaj, kao neka, ne znam kako bi čak, providno je, kad ti staviš, evo vidiš, ali ovaj, ali nije skoro providno, nego onako kao nešto sivkasto, tako da u tome je bila paletica. Jao, kako sam srećna što je sve u redu. Naravno, imaš ovo čudo, okej, i ovako izgledam. Da vam stavim ovaj... E, imam osjećaj da, ono, držim telefon u glavi. Ovo je, znači ovako je od gore, ovo je skroz onako glossy, sjajno. Ima ova predivna Lipstick NYX. Ove, te neke poruke mi stižu. Pozdrav za Dani. Dani reply to stuff. Uglavnom, to je onaj make-up što je ovej, kako se zove ona, Lipstick? Lipstick NYX. Evo govorim Lipstick NYX. Nebitno, uglavnom, predobro je. I kad otvoriš, oh my god, Mine, znači sve je čitavo, sve je stiglo u savršenom redu. Jer mogu sad da uključim blitz dok snimam, ne mogu čak. Srušili ste mi Coca-Cola. Neće na široki ovaj da uključi blitz. Pogledaj ti ovo, ovo ludilo, znači... Živim, I am living. Pogledaj kako su divne sinkice. Znači, ova, gdje? Evo je, ova mi je predivno, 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 predivno. I bukvalno ovako samo kad dotakneš, znači nežno, nežno, vidiš šta ti ostaje. Pogledaj ovo ludilo. Mogu misliti kad bi baš onako... zagrebala, ali neću još sad da ih drndam, toko su divni ovi embosi, to znači ložim se, plačem, duša mi živi. Uglavnom to je to i ima ogledalo, ok. I poručila sam konačno ove, evo da me ne kritikujete više za moje plastične glupave, mada sam našla papirne i koristim ih sad viš, kako se zove ono što, onaj brend što čačkalice se prodaju, kako se zove taj, nebitno, njih sam našla ovaj papirne, ali fore što posle nekog vremena se onako rastvukaju, tako da nije ono solution, ok, ali dobro, nebitno, uglavnom, evo, konačno sam i stigle, jako sam happy, 4-piece reusable drinking straw set cleaning brush,
Super mi je ovdje što piše kao be iconic and classy. Oh my god, sad ću da otvorim, ali treba mi druga ruka. Wait. Čekaj. Sad ću da ostavim ovdje. Znači... Sve su u ovoj nekoj kao kutiji, jer se vidi to. Evo ga. Ono što mi se najviše sviđa jeste ova mat. Imaš jednu ravnu, sve su ove kao ovako savijene. I dobiješ ovu jednu ravnu i dobiješ ovaj, ne, ovam. Dobiješ ovaj za čišćenje, ovo sranjce. Koje ću ja da izvučem ovako. Ok, nadam se da se vidi. Jako su mi lepe, pogotovo ova crna mat, obožam. Sve što je mat, oh, znači, uložim se. Dok mene, imam sada da pijem smutije iz mojih metalnih čepčica, što bi ja rekla. Kad sam bila mala. To vidi ko meni pravi društvo ispod stola. Je. Miško, mama, uspala se skroz. Ok, trenutna postava je možda ovaj plavi, ne, ovaj sam već koristila, ove tri, znači, koji ćemo danas, ovo je hiper, ne, ne znam zašto izgleda ovako. Alo bre, pa kako to sad, ajde, lijepo. Mislim da ću ovaj, kad mažem nokte, uvek koristim ovu moju svesku, imam ih više, razumeš. Tu se stvara ovako jedan abstract art, koji je poslije toliko satisfying oljuštiti sa skalpelom, da ja vama ne mogu to da objasnim, razumeš. Tako da to je to. Ovaj mališa iz rata, jedničak imao je neku, imao 4 nedelje oporavka. Ovo je užasan, znači moraš nekoliko puta da pređeš jako, joj što mi se ubio. Hairy armpits, jebi ga. Fore u tome što ne znam zašto su napravili da ovdje ima skroz, vidiš, promaja. Tu duva promaja. Kad bi se malo ovo i ovo skupilo i steglo, onda bi to bilo dobro. Inače kad hodam sve ispada. Al brutalna je majica. Savršena je. I fore što se ovaj šav ovdje penje. Penje mi se preko. Znači, no good. Ali inače brutalna. Na high-waisted farmerice izgleda savršeno. Jepik. Spremam orme pa isprobam neke kombinacije. Oh my god. I'm so excited. Znači, Igmine, došao je konačno taj trenutak kada sklapamo, rolujemo ove madrace, znači, i idemo
sad sam u stomom. I idemo, idemo gore. E, da vam kažem samo nešto interesantno, ako stoje ovdje ispred mene, koristila sam juče ovo, ovaj bronzing. Ovo sam uzela u Lili, kupila sam samo zato što je pisalo, kaže intense tan results in one application. Znači, ja sad ću ovdje pravi ludilo. Kao namažeš jednom i to je to. I mogu vam reći da nije loše. Prvo sam bila namazala samo noge pre jednu nedelju dana i dobila sam neku fleku dole na stopalo koja i dalje stoji. Ali dobro, moram da priznam da stvarno ja, što se tiče tog mazanja i to ja, može se reći da nisam baš uredna. Ali sinoć sam namazala i mogu vam reći, ček sad ću pokazati. Ne znam koliko će se to vidjeti, ne vidi se. Možda ogledalo. Onako prilično, prilično mu ga je dao, ne znam zašto, ali... Nije loša. I ruke su mi ok, dobro laktovi su mi malo crni, meni su svakako crni laktovi. Ono, sviđa mi se, jako sam uzbuđena. Sviđa mi se kako je ovdje. Kako je ispalo. E, jazaci su srećni, vrte se ovdje oko kreveta svo vrijeme. O, kao da predosjećaju. Kaj si to igra? Kaj si igra? Da! Da! Uš, buš, buš, buš. No, bajka. Nemojte se bojati, to su normalni zvuci ovaj igrarije. Tako da ovaj. It's a normal thing. Jo, ljudi moji, ja ne znam, znači. Bukvalno ležem sad i razmišljam da je ovo sad bukvalno posljednji put da gledam prizor ispred sebe. Neću više gledati ovaj haos, vešalica, cijele zime, znači premeštaj lijevo, premeštaj desno. I ono komp, ovdje sve, razumeš. Ovdje da kliknemo što sam da nametim. Ovi, ma ne, znači bukvalno ono premještanje stalno, premesti ovamo, premesti ovamo, nema mesta, preskači stvari, zapinji, ostani bez svakog prsta na nozi, razumijem. Znači, nema toga više, sad idemo još manje prostor, idemo u podrum. Ali to definitivno nije isto, apsolutno nije isto. Kad vidimo ono nebo, kad vidimo ono nebo, iznad sebe i ispred sebe da pukne onako, razumeš? Ajmo. Ajde. Gdje je is? Gdje je is? Is? Ajde mi. Dođi. Mistula. O! Pistula i mistula. Da. Ajde ti da bi dve, pošto si mator. Nisam ja mator. Kakva prevar. Evo ti. Eto. Ajde sad biru. Evo, dušice su gotovi. On skače i kad vlogaš i kad ne vlogaš, bože ono. Ne, evo sad, stavit ću obi. Ne znam, samo deće da skoče. Oj, bože moj. Prk. Nije dobro snima, morat ćemo opet da skače. Ovo nije dobro snimljeno, jao. Ovom treba mali assistant. Da ti ne ide ova muzika. Ajde. O, ne moš. Debeli jazveč, a ćeš da smršaš pička ti materin, vidi ga, čmar mu se ugojio. Sve ima salo na čmaru. A vidi, on ne može čak ni da uradi rotaciju, ovu basic rotaciju, kao. A vidiš, hoće on, samo malo mu treba, vidiš, a onda on. Da, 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 to kao kad bi daska uradila basic rotaciju. Basic rotacija, tako. I, šta sad tu, sedite i nema više tu sedenja? Nema, poslednji put sedimo, bože, kada ćemo da... Ja, što mrzim kad to ljudi kažu, to mi tako ide na kurec, ono. Ne, psuj tako. Ta reč posljednji, ko da je ono, ne znam, uklet.
Ja, busla ko facu je napravio. Ja, vi u školu idete sad. Late. Nije loše, nije loše. Malo više mlijeka ja volim, da. Malo više. Ja, kako su glupavi, Bože. Koliko su oni glupe, mislim. Koliko ima... Nemo ih bežati. Koliko ne konte, oni uopšte šta se dešava sad. Ne konteju da će smreka biti njihova sudbina. Ja, čoče, oni još ne konteju što ih čeka. Smrekaši. Moraš da snimiš ovaj srk. No, čoče, poslednji put slušam ovog komšu. Vlogam sad, brate. Kako? Prdiram e, umeš. Moraš ovaj srk da snimiš, dobro. Vruće, budalo ti pećeš se. Ja, Bože, mali čokoladići, kako su se složili, mali mikani? Jao, da. Prelepo. Konture. Mama tu malo mi da konturiši, pošto imam podošnjak i da se ne vidi. Da se ne vidi. I rekao mi je, brati, da sam gadan. Neće da me seksa više. Gadan. E, mali, ono, pripremam ovaj količinu municije. E, jebote. Nisam planirao maka, ali volijem biti kod tebe. Ja, ja, kad ih sad počnu komarci ujedati, pa pčele, pa bumbar kad im proleti, pa onaj ludi jelenak, razumeš, koji leti kao da je ono bombarder, ono. E, prejalo. Juče na terasi. Jel dosta, jel dosta bilo? Jel, to, jel se to sad vloga, ono kao... Sve što priča. Sve što priča. A, dobro, onda. Ovej... Pa daj meni, Bože, šta ti je? Nikad ne znaš. I, šta je bilo onda? Volim ovaj detalj od usisivača iza tebe. Prezentujem vam Bosch LPG 400. Ajde, šta je bilo? Šta je bilo na terasi? Jao, pa rekao ti da ne smete snijem u gaćama. Jao, ja. Nije rekao se, ne volim kad mi se nips vide, razumiješ, ali... Nips. Gaća, okej. Okay. Ma ja na terasi se sprijem, ono, ona zelena buba. Znaš, ona kao skarbe, ona je zelena. Mhm. Znam. Leti. Da? A kako leti, onako ta njena krila drži otvorena, onako... Kao mali zeleni, ne znam, ono ne onda leti, razumeš? Jao, Bože, kakav trenutak spoj i priroda. Ti ne vrvati spoj. Kako se to dešava, bube polete. Ima se poživ od majke prirode. Majka prirode, halo, halo. Bože, kako kreći. Jao, Bože, čekaj da idem ovaj. A nije dobar ovaj ugao. A ovaj, brate, ono... Puhće mi nad stopalo, nemaš, kreira mi temperaturu. Malke. Ajde. Da overimo preputovanje još jednom. Malo je glavno. Dve štrudlice male, dve štrudlice male. Ajmo sad. Nemoj tovaranje. Majko. Majko rođena, koliko temperature sada vlada ovde? Neće ti baš se malo prve trave. O, pišti mali, uspeli smo Miki, uspeli smo, da. Ajmo. Prtljag je tu i nazad. Molim vas da obratite pažnju na našu tehnologiju. Pazi ovo. Drži se sa gumicom za kozu. Let's go! Je, nemoj samo jahati po meni, molim te. Želim da i dalje imam noge i kožu i sve po redu. Šta školica? Dobar je školica, drži se.
Sad je u naš ludilo mozga šta se dešava, ali okej. Okay. Preživet će Mikić, mali moj lijepi, osjetljivi dečak. Ono... Pa nemoj Miki, pa šta... Što laješ? Pa to kuca na semaforu. A tačno meni na ulo. Kuca na semaforu, pa da. Da. Nama dušeci. Šta kažeš? Bitno da su nam dušeci tamo. Da, bitno smo dušeci spakovali. Gmine, krenuli smo ponovo. Druga runda. Druga runda, drugi pokušaj. Nema evo, sad više pokušaj. Busla, pazi na saobraćaj sve. Šta god treba. Sad može biti samo uspuno. Ma da, bitno da smo stavili madrace, da imamo gdje leći. Ej, pa nemoj da brižeš čmarinu, mene busla. Pogledaj ti što. Nasloni se ovako, vidi, gledaj. I sad ovdje mi ostane čokolada. Evo, sad ovaj kamion koji on obiše, prošao, on čeka. Da. E, vala si se provuko svaki čas. A to mi je tako isto kad se vozim taksijem, brate. Čekaj. I onda na kraju završimo na semaforu. Uvek tako. Šta oni sad toliko izlaze? Pa nemoj busla, oh, Bože. Srce mamino, kako vam sve to nadgleda. Šta kažu busla, šta kažu? Vidi, a traktor iz drugog traca. Baća. Ovi kao, gde si baća? Jesi bio kod prijane. Pa stanu da popričaju, ono, masa čeka. Opušteno, hoćemo na kavu. Aj sad na desnu stranu, pošto mislim da ovdje na sredini ima neki splet, ono koji ne želi što je. Gledaj desnu. Gledam. Kad prođemo ovu primjenu. A to mi je najgore kad vidim tako te mačke, kerove, pored njega. Ali znaš kad se više ni ne vidi šta je? Aaa, čuti. It's unidentified object. Ej, stoliko palaca, ono, pravi mi ovdje neki ASMR, brate. Evo. Jaser. Jaser, vidi ga. Hladovina i mrak. Ačala. Home sweet home. Da, jer moguće. Da, i ja baš lepo oblačno. Joj, kako sam happy. Pa ti smo to slikali. Gde je mamin pevač? Joj, lepo. Lepote, joj, lepote, majko, vidi ovo, vidi nebo. Flap? Pa gdje je mamin dečak flap? Flopa, flopa. Tu sam, oko, ne brin. Flap? Flapa? Jeste, jeste. Pa da.
Pađa! Oh, susret bokte. Overwhelmed je slaba reč.